Svi nestrpljivo očekujemo novogodišnje praznike i svima omiljeno ukrašavanje jelke. Izabrati pravo novogodišnje drvo nije lako, ali to zavisi od želje onih koji praznuju. Dok nekome smeta što se drveće opšte seče, drugima veštačka jelka jednostavno nije u božićnom i prazničnom duhu. Pitali smo naše sugrađane kakvu vrstu jelki oni preferiraju, plastičnu ili prirodnu. Definitivno iz praktičnih razloga plastične jelke. Da li stakite li jelko ove godine? Sutra ćemo. Sutra. Jel vodite prirodnu jelku ili vodite plastičnu jelku? Pa plastičnu. Jel sami ukrašavate jelku? Da. Mi smo samo u gostima, tako da baba nije okitila, možda će okititi prirodnu za promjenu. Poprilično smo se potrudili, pravili smo nekih armatura pa smo ju ukrašavali raznim papirima i onda na kraju ukrasima. Da li stakite li jelku ove godine? Da. Kako izgleda sada? Jel si zadovoljna? Lepo. Ukoliko odlučite da svoj dom ukrasite prirodnom jelkom, u njenoj lepoti možete uživati tokom čitave godine, s obzirom da je jednostavno možete presaditi na željeno mesto. Ljiljana Jakovljević, stručnjak za uređivanje zelenih površina, spremila je za svoje kupce bogata sortima novogodišnjih jelki. Cene prirodnih jelki kreću se od 1500 do 3500 dinara u zavisnosti od njihove visine. Pored ove pice Abies postoje također i srebrne smrče, pica Pungens i Pančićeva morika. To su onako najprodavanije, najtraženije, najpopularnije vrste. Dok su u kući, moraju da se redovno zalivaju. Kad kažem redovno, bukvalno svaki dan, pola litra do litar vode u saksiju, da se orošavaju povremeno. Bilo bi idealno kad bi to neko radio svaki dan, ali to već ni neće. Orošavanje i posle toga nema naglog iznošenja napolje, nego da se stavi u garažu, amfort, neki već ono malo hladniji prostor, pa tek onda da se izbaci napolje i da se posadi odmah napolju što pre uslovi dozvole. Kako ćete okititi jelku, u današnje vreme stvari ukusa, znanja, ali i materijalnih mogućnosti. Bez obzira za koju vrstu se odlučite, ona će uvek predstavljati najveseliji i najlepši deo porodične i praznične tradicije.